Nek dovedu jednog gosta, ali kad kažem gosta, ne mislim da dovedu nekog Indijanca njihovog tamo kome su dali ključ i to da priča i to. Ne bre, dovedite bre neku poznatu ličnost. Dovedite poznatu ličnost da priča. Dobro veče Bojana, da li se čujemo? Dobro veče, Čujemo se, vidimo se, evo ovako, ja ću da predstavim ovu lepoticu. A? Se razumemo. Ja sam i tada rekao da se ja neću baviti kafe zalom, niti me interesuju ljudi. Taj raspali bre iz odakle, iz Borče, Ovče, Krnjače, odakle već, koji sere i piša u gaće pijan i drogiran, on mene da komentariše. Ja sam za njega bre gospodin. Što je veliki problem. I sami znate. U svakom smislu te reči gospodin. I to znaju i ovi njegovi tamo iz kafe zalom. Da je on jedan raspali narkoman i alkoholičan. Se porediš ti sa mnom, bre, prijatelju, si lud, bre. Evo ljudi, pa vi pratite onda to kafe zale, pošto vidite, to isto nameštena priča, kao i svi ostali reality. Vi mislite da je realno, eto vam ekskluziva, da u stvari ništa nije realno, već se njima kaže šta će ko da odradi, šta će ko da kaže, da to ispadne kao zbog, koji mnogi što rade zbog pregleda razne stvari. Nemoj da se on zanosi tu kafe zale, dule, prcko, ne znam šta, alo. To su smešne priče. To su smešne priče. Nemoj da se zanose time, jer oni kad bi znali koja braća su sa mnom dobra iz njihovog kraja, ne bi oni to tako radili, ali dobro. Ali dobro. Šta je? E, imam intervju za... Mene su zapratili ljudi i ti ljudi i dalje su tu, subscribe-ovani. Noni! I moj ti je savjet, kad imaš ovaj lajove, trudi se da ne zapališ cigaretu. Evo ja sam pušač, inače, da pričamo tri sata neću zapaliti cigaretu. A tebe vidim non stop, nije mi dobro kad te vidim da zapališ cigaretu. A ja sam pušač, ja kad imam live moram ja kafu i cigaretu. Pa ja sam, ali ne profesionalno. Pa jeste, meni su rekli, ja sam zbog toga prestao, baš nije profesionalno, znaš, kao držiš emisiju i zapališ si, jel ovo su emisije? To kako god... nije sad strašno. Nije strašno, ali nije profesionalno. Ali dobro. Mozga, čekaj samo da je ljubazno blokiram lepo. Nemoj, pusti, vidi, znaš zašto da je ne blokiram. Oterala sam je, ne, ti ljudi ne, kod mene... Ne, znaš zašto, sad ću ja ti objasniti, znaš zašto, zato što svaki komentar tebi diže algoritam. Aha, i ti dovoljno je samo da ignorišeš komentare, nemoj da ih čitaš. A svaki njihov komentar tebi diže algoritam i tebi je to super. Jednostavno, ja te ljude ne želim ovde da vidim uopšte. Pa vi otvarajte nove naloge, ja ću blokirati nove naloge, otvarajte, pa da vidimo kome će dosaditi. Da vidimo kome će dosaditi, jer meni ti ljudi ovde ne trebaju, stvarno mi ne trebaju, višak ste mi ovde. A shvatite jednu stvar, da oni tako dižu algoritam na mom YouTube kanalu, sa tim glupostima. Kupem ja i Facebook i kompjutere i cijeli internet i svu tu mrežu i sve to, svu novu tehnologiju, sve nas to vodi u tri p***. I došli smo do toga da eto ona jednostavno ode kod svojih roditelja jer mislim ima gde da ode. Došli smo eto do tog zaključka da jednostavno ipak bolje da ona ode kod mame i kod tate, da mene pusti da ja radim ovo što ja hoću da radim. Pa da... Prvo, moja žena nije pobegla, nju niko nije jurio, ona je
kad ja nisam bio kući, sela u auto i otišla kod svojih roditelja. To je, eto tako, znači nju niko nije jurio, ni zašto bi je neko jurio, nego jednostavno ja tada nisam bio kući, ona je sela u auto i otišla kod svojih roditelja. Jer da sam bio kući, mi bi seli, razgovarali i rešili, jer po meni nikakav problem nije tu bio. Došli smo eto do tog zaključka da jednostavno ipak bolje da ona ode kod mame i kod tate, da mene pusti da ja radim ovo što ja hoću da radim, ali dobro. Vole, namrgođen si skroz, nasmej se čoveče. Ali dobro. Gledajte vi to, vi se zgražavajte, zblažnjavajte se, gadite se, čudite se, radite šta god, a nemojte mene da opterećujete sa tim glupostima. Jer ima mnogo pametnijih stvari kojima ću ja da se bavim. Nema veze, ja ću sam da se masiram. Nema veze, ja ću da, samo da te gledam i da se masiram, a ti radi posao. Eto, još ćeš ti pare da zaradi. Ne sekiraj se ništa. Samo da odgovorim na jedno pitanje. Da li radim treninge za nos? Kako ne radim? Svaki dan. Heroin, loš i nikakav. A, ovako fasadu da odradim na nekoj nižoj etaži i tako dalje, to mi nije problem, to mogu. I znam. Ne znam da radim ništa oko struje, ne znam da radim vodovod, to je ono što ne znam i to se ne prihvatam da radim. A ovaj, što se tiče adaptacije unutra, gips, pomeranje zidova, gletovanje, krečenje i tako dalje, postavljanje laminata, to sve. Ali dobro. Evo, Hidrometeorološki zavod kaže stiglo nam zahlađenje. Evo kako vreme danas očekuje u Srbiji. Što ja apsolutno njima ne verujem ništa, ali eto. U Srbiji će danas biti umereno do potpuno oblačno i malo svežije. Na severu uglavnom, u ostalim krajevima, ponegde slabo kratkotrajna kiša, dok će na visokim planinama padati slab sneg. Saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Tako da, ja iskreno njima to ne verujem i... Nemojte se obazirati na to, jer oni ne mogu da pogode ništa. Oni promaše za po 3 dana unazad. Unapred. Oni kažu nešto da će biti danas i onda to bude 3 dana nakon toga. Unazad. Unapred. Unazad. Unapred. Unazad. Unapred. Poštovani gledaoci, program prekidamo zbog važne informacije. Naime, upravo nam je javljeno da vrijeme s jutra neće biti onako kako je najavljeno, već će izgleda padati kiša. Ovakve stvari jednostavno nam se više ne smiju dešavati ako mislimo dalje. I u nastavku programa da najavim emisiju Veselo jutrenje. Pozdrav ljudi, ja sam Boško Joković, a generalni sponzor emisije je... Garava Kašika, ulica, heroinskih zavisnika 24 Kladovo. Siguran sam da kad bi se našli ovako teta tet, da bi se ti u kaki ugaći. To sam garantujem. Nemoj ti mene da smiruješ, napiši mi ko je tražio, ajde, da vidim. Čemu pričaš, ljudi? O čemu ti pričaš? Kapiraš? Znači, opet kažem, ljudi, shvatite, vi ste, ono, evo ovako, prašina, obična, ništa. Obična prašina. Razumeš? E, to ste vi. I to morate da shvatite. Ali vi to ne možete da shvatite. Nema, vaš mozak nema kapacitet rada da to može da shvati. Ali dobro, pomozite, jer verujte mi da ćemo stvarno napraviti od
produkcije Čudo. Da sve ovo što gledate, i Balkan Info, i ovo i ono, verujte, bit će male mace za nas. Šta ćemo mi raditi i čime ćemo se mi baviti? Verujte. A ovaj, uvešćemo i tu rubriku da gledate kako kuvamo, da. What? Da ćete bukvalno gledati, eto, kompletno šta sve ide, šta se radi i tako dalje. Ali opet kažem, imajte u vidu da treba da se kupete namirnice. Klasičan bezobrazluk. Davat ćemo i mi iz našeg džepa, ali eto kažem, ko može neka barem malo pogura. Neka barem malo pogura ovaj nas. Blam, blamčina. Jer u redu, vi dajete predloge, sve to lepo. Ali evo, sad vas ima 61 osoba. Pa svako, kad bi po 1 evro uplatio, to bi bilo super. To bi bilo dobro. A šta da kaže? To bi bilo super. Eto, novca za, recimo, 2 kulinarske emisije. I nek crk. Ali ljudi, eto, ljudi gledaju kad kažeš evro kao da si rekao da treba da uplati 1000 evra. Ali dobro, kažem, to je vaša volja i to je to. Rešio sam, kao što sam već rekao, da Balegu sklanjam sa kanala. Jer znate, i kad uđete bilo gde gde je stoka, mora da se to malo čisti, a pošto se ovde dešava da bude mnogo stoke, onda jednostavno moramo to da čistimo. Neću stat.